svi znamo da je september mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu! Samo u Supreme Nexus shopu! Alo, Nexuse, shop te čeka. Budi se. Budi se, cijelo leto si radio. Joj, da. Dakle... Whenever your heart is broken, don't ever forget your golden. I will find a light in your soul, I'll be there. Zdravo ljudi, dobrodošli u Top Shop, Supreme Nexus Shop. Danas ću vam predstaviti letnje proizvode iz Supreme Nexus kolekcije koje smo vredno spremali za vas za ovo leto. Imamo leti set, imamo Supreme Nexus Maja, imamo frisbije koje ste već možda vidjeli, možda i naručili. Imamo i jasno, da, to nemamo, to neće ni biti. Dakle ljudi, šta je prvo da predstavim? Ne znam od čega da krenem. Znači, znam prvo da mi je jako vruće i da treba malo da se razladi. Temperatura je užasna, leto prži, peče, treba mi nešto malo da me ladi, nešto malo da me smiri. Zato ću uzeti ovaj Supreme Nexus ventilator, na bošću bilo koji telefon i malo ću se razladim jer mi je ovako prijatnije i lepše, ne može drugačije. Dakle, ovo je sastavni deo Supreme Nexus letnjeg seta, jeli letnji set, ventilator, hlađenje, fino bleja, dođete negdje, pružite se, plažica, ovo ono, ono vas ladi, kuckate poruke, pišite se s vašom devojčicom, ovo ono, gdje si mala, ćao, šta ima, ovo ono, vamo te ladi non stop, igraš neke igrice, peglaš, ventilator, hladi non stop, znači prvi i osnovni deo letnjih seta, najjača stvar i što je najbitnije. Dakle, šta je najbitnije, svi imate različite telefone, neko ima iPhone, neko ima onaj stari Android, a neko ima novi Android tip C, nije bitno, prikopčate vaš priključak, ukopčate u telefon i ventilator ladi, ventilator hladi. Dobijate sva tri priključka, one koji vam ne treba možete osjeći makazama ili baciti ili pokloniti babi možda, kako god želite i ovo hladi. Šta je isto jako bitno, ventilator je potpuno bezbedan za korištenje, ne može da vas povredi, ne može da vas poseče, potpuno je načinjen od silikona. Možete čak da se milujete ovako po bradi, da se gladite, jako je fino i prija, a hlađenje je nikad bolje. Dokle god imate baterije, imate i lep vetar u licu. Tako da prvi proizvod koji dolazi u letnjem setu, šta je letnji set? Letnji set je ova ovdje kutija, izuzetno jedno pakovanje, prvoklasne ili proizvodi, znači top, topova, dobijate i specijalnu nalepnicu, sil da niko nije otvaro, pipo nešto vaše, znači provjerite kada dobijete. Šta se još nalazi u letnjem setu? Šta još dobijate u letnjem setu? Dakle, dobijate, ili kad smo već kod hlađenja telefona, nešto što je najpotrebnije tokom leta, jeste da zaštitite vaš telefon. Međutim, maska, iako ga može zaštititi od udara, od grebotina, ne može da ga zaštiti od vode, od peska, od trčanja, skakanja. Tako da smo napravili Supreme Nexus vodootpornu masku za telefon. Uglavnom, kada leti izlazite napolje, izlazite u šorcu, nemate neke džepove, nemate ništa za telefon, zato lepo vidite ovdje kako imate ovaj, op, pa raširite ovo. Ima za glavonje, ima za one ljude s malom glavom, možete vežete, ne znamo, kaišu, nogu, obutinu. Tu vam je futrolica, nabacite oko vrata ili ne i stavite telefon, osigurate ga da se ne pokvasi. Znači evo ga, jedan telefon standardan, ja ću staviti tačne dimenzije futrole, trebalo bi svi modeli telefona da stanu u nju, uzeli smo univerzalnu veličinu. Ovdje imamo iPhone 8 Plus, koji je iPhone? XS. iPhone XS ovdje imamo, ovdje imamo futrolu, znači prvo se odlepi, pa se odrola. Pa se otvori ovaj hermetička zaštita i futrola se otvori ovako, bam, bam, bam. I onda uzmete i stavite vaš telefon. Stavite ga, gurnete do kraja. Opa, telefon ušao, seo. Zatvorite hermetički da ne uđe voda. Znači mora da pukne, ako je puklo onda se dobro zatvorilo. Zarolate, srolate, zalepite. I gledajte, opa, možete u vodu da ga potapate, u vrelo ulje baš i nemojte, u benzinu, što god hoćete, telefon se poklasiti neće, a dobijate i sjajan znak ovdje iza. To je to, zakačite za vrat. I peglate na kupanje, ako vas gurne neko u bazen, vaš telefon će sa ovom futrolom preživjeti sasvim siguran i bezbedan. Sljedeći proizvod koji dolazi u letnjem setu jeste Supreme Nexus jastuk. Vidite sad ovdje, ja sam tu, uživam, ekstra mi je, lepo mi je. Međutim, nemam ništa stavim pod glavu. Znači, kad bilo nešto stavim pod glavu, bilo bi mi tri puta lepše. Tako da ću odmotati ovaj Supreme Nexus
jastuk na naduvavanje. Zašto naduvavanje? Pa da ne biće smešno vas neko vidite ulicom, nosite jastuk. Ovako vi ga srolate, može čak i da stane u futrolicu i onda ga naduvate. One eternity later. I evo ga, jastučić pravi, nije veliki, nije ogroman, a taman je za pod glavu, na plaži, na bazenu. Zašto ležajka neće se? Evo je, nap. Ležajko, molim te, sarađuj. Evo je, okej. Okay. Za pod glavu, ekstra. Naduvate taman toliko koliko vam odgovara. Možda bude debeo, možda bude tanji, možda bude veći, možda bude manji. Gledaj ovo. I uživate, brate. A naravno, pošto je jeli pun vazduha, možete s njim da se igrate i u vodi, da se naslonite, da spavate negde, da ga stavite pod grudi. Samo budite oprazni, ne idite u duboko ako ne znate da plivate. I finalni proizvod, četvrti proizvod, u letnjem svetu, sve to dobijate kupovinu samo jednog proizvoda, ovog letnjeg sveta ovde. Finalni proizvod, a gde bez lopte? A kako? A kako bez lopte? A može to bez lopte? Ne može bez lopte. Tako da je finalni proizvod lopta, isto je simbolično na naduvavanje, leto je za Boga, izduvate, pumpate, brzo se naduvava, samo malo više treba duvati. I evo je lopta, posle kraćeg duvanja, tu je i loptica. Može neka odbojka da se pegla, može neki rukomet, može neki fudbal na pesku, a može i da se pliva sa njom i uživa na bazenu, na reci, na jezeru, na vodi. Teško ćete na moru jer su zatvorili granice, jedino ako nemate nešto na moru, tu je i lopta. Tako da, Supreme Nexus letnji set, znači sve ovo što ste videli dobijate u ovom setu, samo 1145 dindžosa ili tidina, znači vodootporna, futrola za telefon, da vam telefon ostane bezbedan i suv. I što je jako bitno, znači možete sa njim da pravite i, to je sa ovom futrolom, vodootporne snimke, to je pod vodom. Znači telefon kada stavite, upalite ga na snimanje, samo gledajte da vam šara ne prekrije kameru. Telefon možete da koristite, da kucate poruke, da odgovarate, da snimate, da scrollate, radi, potpuno je osetljivo na dodir i kroz ovaj najlon. A ovako upalite kameru i snimate pod vodom, fotkate se, slika se, možete čak i da ronite. Moj telefon koji imam, ovaj iPhone, je vodootporan. Međutim, ja ga nikad ne bi stavio u morsku vodu, čak i ako znam da je vodootporan, međutim s ovom fotrolom ima da ga potapam kao ništa. To jest ja nemam iPhone, nego pošto je iPhone malo sranje, ja snimam ovo Androidom jer je bolji, a ovo je ženin iPhone, pa sa njim sad pokazujem ovdje, demonstriram. Zna se koji telefon pravi bolje snimke, kakvi je iPhone-ovi. Okay, I will. Uglavnom, ovdje iPhone, međutim, bit će Android i onda sjajne podvodne fotke, sjajne snimke možete da pravite upravo sa ovom futrolicom, a ne morate potapati svoj telefon u vodu. To je prvi proizvod, drugi proizvod su Supreme Nexus lopta, znači lopta ko lopta, nema tu šta se priča. Treća stvar jeste jastuk. Nema šta da se priča, jastuk je jastuk, možete igrati pod ovom, sve sam objasnio, ekstra jastučić, prava stvar za leto. I finalni četvrti proizvod, možda i najkorisniji za leto, samo ga ubodete i uživate, on vas hladi, on vas gladi, on vas miluje, on vas neleguje. Ko nije osjetio ženski dodir, ovo će mu ekstra doći onako dobro. Tako da, evo malo i vas da ohladi. Leti set, rekao sam 1145 dindžosa, naručite, imamo ograničenu količinu, samo 50 komada za ovo leto, pa ko voli nek izvoli, ko ne voli šta da mu radim, neka kuka. A mi idemo na sljedeći proizvod, to jest ajde, predstavićemo proizvod koji je već izašao. Malo ću snimiti kako lete, kako rade, Supreme Nexus Frisbee, vrlo jednostavno, ovo lako, nema šta puno da se objašnjava, imamo crveni, imamo plavi, bacate, on leti, gledaj kako ide. I ode, otiše, ćao. Spoken, don't ever forget you're golden. I will find a light in your soul. I'll be there. Never leaving you in the darkness. A dugo se vodila polemika šta se nalazi u tubi, da li su to konfete, da li je to bejzbol palica, da li je to vatromet. Na kraju nije bilo ništa od toga, nego ovaj strašni zmaj koji je napao buđu i mladog Supreme Nexusa, oni imaju samo drveni mač, kako će se odbraniti. Ali ovo nije običan zmaj, naravno kod nas ništa nije obično. Pored neverovatnog dizajna koji smo napravili, znači M dizajn, M ergonomija, M embalaža, ne možete da otvorite ni s jedne strane dok ga ne dobijete i bukvalno ga otvorite prvi kod kuće.
šta se nalazi unutra. Znači, ovo je presedan u pravljenju zmaja, ovakvog zmaja nigde ne možete da kupite 100%. Eto, tubica vam ostaje, možete posle da vratite čepić i da koristite za nešto drugo, za školu, da držite crteže, neke radove i to. Znači, ovo vam ostaje kod kuće kao igračka, a možete recimo, ja sam uvijek voleo da pojedem neki keks i onda mi ostane ova tuba i ja sam mlatio mlađu sestru ovim. Znači, imate da birate prvo boju. Dakle, prvo možete da birate boju, možete izaberete crvenoga zmaja ili plavoga zmaja, ko koje više voli, mislim oba su isti, samo se razlikuje ova ivica. Sa zmajem jeli, naravno dobijete špagu, dobijete ovu prelepu traku koja lepršava koji iznad zmaja i krasi njegov let. Šta još dobijate? Dobijate nekih 30-40 metara gajtana, da vaš zmaj ode daleko i visoko u nebo. I dobijate pakovanje flomastera. Šta će za boga flomasteri? Zato što ovo nije običan zmaj, ovo je zmaj kad je lepo i kad je ružno vreme. Kad je lepo vreme, vi ćete ići i da ga puštate. Da on leti, evo sad već vidim kako želi da poleti, sad već vidim kako želi da odleti, da odleprša odavde u nebo, u visine, da se oslobodi. Međutim, na ovom zmaju se nalazi kontura, to je buđica koji sedi ispred neke tarabe i pušta zmaja. Malo ne liči na buđu, loš su mu uši nacrtali, to je dizajnerka zeznula, otišlo je već na štampu, ja nisam pogledao, ali nema veze. Ali verujte, to je buđa. Dakle, buđa pušta zmaja i šta vi treba da uradite? Vi treba da uzmete ove flomastere koje dobijate, znači, u pakovanju i da obojite ovu konturu, da obojite svog zmaja. Tako da će svaki vaš zmaj biti unikantan onako kako ga vi obojite, a ovdje imate klasično boje Supreme Nexusa. Da vam ja malo eto, predložim, sve boje koje ste dobili tu su u ovom logu i vi tako treba da obojite zmaja, što šarenije to bolje, nije ovo boja kakva mislite da jeste, ovo je boja pravih umetnika. Tako da tu je zmaj, sad ćemo sklopimo jednog zmaja da ga pustimo, da se vini u visine, da vidimo kako to izgleda, koliko visoko možemo da pustimo zmaja. Run. Evo ga, uspio sam da ga digne i sad je jako bitno da ga umete da ga balansirate, a ne da uradite ovo kao idioti. Aaaa, moram još da učim, moram još da učim da poletim ovog zmaja, ali očigledno je da je vetar slab. Vetar me malo zeza. Kada vetar nije dobar, morate ručno da ga ispravljate. Ako krene da ovako mi leni i završi u travi, znači vetar nam je nikakav. Ali zmaj leti, malo reći, kao zmaj. Dakle, evo me napokon uspio sam da ga sastavim, pogrešio sam ga sastavio, nije da poleti i sad ću vam pokazati, znači kada kupite zmaja da znate kako da ga sastavite. Je jednostavno, dve sekunde treba, ali ja to nisam skonto iz prve, tako da mi nije hteo da mi poleti, mada i vetar je jako danas slab, znači treba da imate, ne treba da imate jak vetar, možemo da poleti sa slabim vetrom, međutim, jako je veliki problem kada vetar Jako je veliki problem kada vetar oscilira, znači kada menja pravac i onda ga natera pravi one krugove, to lepo izgleda u vazduhu, ali svaki put kada on napravi jedan krug, on padne dole za 2 metra, sad ćete vidjeti, dakle. Dakle, ovo je slika od nazad, ovo je slika od napred. U tu sliku, znači prvo umetnete metal, znači ove metalne šipke koje ste dobili, međutim, vodite računa, znači ova plastika na sredini mora da ide kao unutra, kao što vidite, samo ja sad nisam dobro čak ni stavio toliko, nije ga zateglo, znači mora da ide kao unutra i vodite računa, znači da ne bude okrenuta na dole, nego na gore, da zmaja gura u vazduh. Znači jako je bitno da je sve full zategnuto, šipka ide gornja u ovo, donja u ovo,
Levu stavite sa leve strane, desa, dere, mislim ove dve su iste, nije bitno, ali je jako bitno da je ova plastika okrenuta ka unutra neka spolja i da je zmaj, kada ga sastavite, full zategnut, znači da ne mrda nigde. Sa druge strane, dobili ste kanapčić i imate vezicu na sredini, sve što treba da uradite jeste da uzmete konopac, pakovanje konopca koje ste dobili, znači ovo dolazi u zmaju, i da zavežete, napravite jedan čvorić na vezicu na sredini zmaja. Također, jako je bitno odmah da postavite traku. Traka je izbušena sa jedne strane. Traku jednostavno provucite, znači kroz ovaj metal, metal zaključajte i traku osigurajte dole u ovu plastiku tako da se ne pomere i da stoji dole. Znači jako je bitno da je zmaj zategnut full, da je traka dole kako bi pravila težište i kažem da je ova plastika da ide ka gore. Znači blagi ugao ka gore, sa druge strane samo zavežete čvor i vaš zmaj je spreman za poletanje. Sad ćete vidjeti koliko je jako lako i jednostavno natrati ovog zmaja da poleti čak i po nikakvom vetru, znači ja vidite, bukvalno vetar je nula. Nula, bukvalno nula. Dakle, početni korak, desnom ili levom rukom i sopo podignite zmaja. Ova crvena trakica, vezica ukrasna vam je indikator vetra. Znači, ako je ona ispružena dovoljno dobro, znači da je vetar jak. Evo vidite kakav je kod nas vetar nikakav, ali to je i dalje dovoljno dobar vetar da zmaj poleti. I lagano popuštate zmaja, krećete i odmotavate vezicu. Kako je odmotavate? Zmaj ide sve više, samo što idu i motori. Vi pustite zmaja u nekom parku ili na livadi, a ne na putu ko ja, jer nema sile, znači da ga pustim 2 metra da leti, a da neko ne naide. Dakle, idemo još jedno, valjda neće opet avući, dajte kik kamion sad. Znači, lagani potezi, lagano ga pustite, držite konopac, malo usmjerite u vazduh, znači, i odmotavate. Odmotavate, a zmaj poleće, ide u nebo. I evo ga već i nekih 10 metara u nebu, ja sam, imate 50 metara ovog kajtara. Uzmite svog zmaja, naručite vašu kolekciju, obojite ga kako najbolje umete i pustite ga i vinite ga u visine. Ja ću probati opet malo kasnije. A vi naručite svoga odmah, link vam je ispod, imate i letice i zmaja. Zaberite vaš proizvod za ovo leto. Izađite malo iz kuće, recite stop koroni, pustite zmaja i neka odlete sve vaše brige. Za prave gejmere u letnje dane, da vam piću ne popiju vrane! Supreme Nexus termo šolja, ostaje hladna.